Evo, otprilike ovako izgledate dok pokrenete tifon. Ne ovako ćelavi, nego ovako mokri. Znači sad treba da sve povežem, pokrenem, postavim, izvučem, bla bla, truć, dok se sve pokrene i onda možemo da krenemo pod uslovom da odmah povuče vodu, da nema tu neke zezancije sa pumpom i sa usisnim crevom, korpom i tim glupostima. No, detelina je na meniju, zalivam detelinu, odmah u startu da kažem neće se ovo isplatiti, ovo zalivanje, šta je znam sad, gorivo, znači samo gorivo teško da će se isplatiti, jer jedno zalivanje ne znači puno, a vidite kakva je detelina. Znači sad je već katastrofa, suša ovdje na našim njivama. Ono što sam pokazivao prethodnim videima, početkom jula je bila zadnja normalna kiša. Ovo ostalo bilo još po 2-3 mm, to nije ništa. Ali u zadnje 2 nedelje valjda ni kap, tako kako sam ja sad pratio i sve već trpi. Kukuruz gotov. Ok, ovo nije moj kukuruz, ali ovo je još solidan. Ali sad ne vidi se najbolje, ali neće kukuruz izdržati do sljedeće kiše sigurno. Ali evo, detelina ovako izgleda. Kažem, šta je znam, ovo 3 jutara, to će meni trebati, šta je znam, jedno 40 litara goriva. To je koliko, 8.000 dinara. Teško da će toliko plus, toliko više deteline dobiti da se to isplati. Ali idem ovu detelinu da guram, zato što je jako loš start bio. Znate ko prati moje videa i neću još da sad opet tu nešto stane, izgori, isuši se i da neki problem ima. Ipak je ovo prva sezona i hoću malo da ojača taj korenov sistem, samo zato zalivam. Inače, što se tiče neke rentabilnosti, da će mi se isplatiti ovo zbog novca, sigurno ne radim ovo sad trenutno. Tako da to je ta priča, ništa. Idemo dalje. Kako sam ja računao, preko ChatGPT-a oko 30 litara kiše izbacujem, 30 litara vode izbacujem po kvadratnom metru, ali ajde idemo na sigurno. Evo, postavio sam merač. Ne baca ravnomerno svugde, ali je ok, negdje sam stavio tu, šta ja znam. Ni skroz daleko na kraju, ni skroz u sredini, tako negdje tu, pa ćemo da vidimo koliko izbacujemo vode po kvadratnom metru i da li je to dovoljno, malo ćemo prokomentarisati. Evo ga, 5 sati ujutru završavam. Evo, još ostalo 3 metara. Znači, krenuo sam uveče u 7:44, 5, tako sam nešto pogledao sat i evo, znači 9,5 sati. 9,5 sati će biti ovih 200 metara. Boga mi, koliko vode, znači 40 nešto litara je otišlo na ovih jutro i po. 40 nešto litara, znači skoro 30 litara po jutru. Nije malo. A šta da se radi, to je, pogledat ću poslije put, ne mogu sad da uđem tamo, blato je, da vidim koliko je u meraču, ali 30 litara otprilike očekujem da bude. Ništa, evo završavam, idem kući, pošto sad preko dana neću naravno da radim, vrućina je skoro 40, stojim 36 stepeni ovako u hladu, a na suncu još više, tako da negdje oko 7 sati uveče nastavljam dalje. Vraćam se i nastavljamo drugu turu ovdje. Izvlačim drugi put, tifon i gas. I evo ga, drugo predveče, krenuo sam drugi prolaz. Hvala Bogu, samo 2 prolaza ima. Ok, ovo je išlo. Mada ja sam, još uvijek nisam 100% skontao kako treba ide da se napuni ta usisna grana i tu se uvijek mučim. Sad mi iz 4., 5. pokušaja uvatila voda, tako da, ali ok, dobro ide. Tu sam sad sam se to malo iznervirao, nisam uvatio tu, evo, fali nekih metar fali i sad ću vam pokazati. Evo ga, znači tu jedno nepuna 2 metra će ostati suvo, ali šta da radim, šta je tu je.
ne može idealno. Srećan sam što i ovo radim. Treba za ovo imati i snage i volje, naročito kad znam da mi se ovo neće sad isplatiti. Sigurno možda ovako na duže staze da, ali ovako da mi se sad odmah isplati kod sljedećeg košenja, to nema šanse. Tako da ništa, nema tu velike filozofije. Ajde vidimo onaj moj merač. Evo ga moj merač. Iskrivio ga mlaz vode, tako da ništa od merenja. Ovog prvog, koliko je izmerio? 20, po ovo je super. 23 ovako, kako je pao, znači ima debelo preko 30 sigurno. Ništa, ajde probam sad tu malo jače da zabodem, da vidim, ali ovo sam ja već zadovoljan. 23 ovako kako ga je iskrivio, znači ima sigurno preko 30, ono što sam govorio. Aj tu sad da ga zabodam onda kako valja. Tvrda ovdje zemlja gdje je suvo, ne mogu da ubodem normalno, ali ajde. Malo sam ga sad ja već u startu ukrivo ubo, ali dobro. Kao da je već detelina malo živnula ovo što sam, ovaj prvi deo koji je dobio već vodu. Kao da je malo veselije nego što je bilo, kako se zove, pre zalivanja. Šta je znam. Ne može tu, ali ne može ovo jedno zalivanje, ne može Bog zna šta da donese. Ali u suštini, evo vidite, ceo dan danas 36-37 stepeni u hladu, na suncu, Bog te pita koliko. I evo još uvijek je onako mokra zemlja s polja, tako da ima oni preko 30 litara sigurno. Pa malo će gurnuti, ali ne treba Bog zna šta očekivati od ovog zalivanja. Večeras sam krenuo nekih pola sata, 40 minuta ranije, zato što ujutro imam neka posla odmah, tako da moram da završim malo ranije. Kako računam, završit ću negde u 4, tako, 4:15, pa tako, 4:15 i onda taman kreće polako da se vidi napolju. Svi će negdje u 5:20, tako nešto, 5:22, tako da možda ću morati da sačekam par minuta, ali baterijskom lampom ću krenuti da sklapam, tako da ujutro neće imati vremena za neku završnu reč, tako da sad bi to da odradim. Možda ću još ove godine ovu detelinu ili lucerku navodnjavati, vidjet ću kako bude išlo košenje, vidjet ću kakva će biti druga polovina augusta. Prva polovina je katastrofa, do 10. augusta najavljuju vrućine. Prvo je bilo 8. augusta stiže osveženje, međutim brzo su se predomislili, rekli su ne 8. nego 10. Sad mogu da mislim kako će to doći, tako da suncokret ok izdržava, kukuruz samo jedna parcela izdržava to što sam navodnjavao, ne zato što sam navodnjavao, nego inače ne znam, tamo je nekako se potrefilo. Tako da kukuruz opet će biti problem ove godine, najavljuju neke cene da će biti bolje, mada čisto to sumnjam. Tako da to je to, ništa ovo navodnjavanje, ajde da se ne ponavljam zašto radim. Vidjeli ste otprilike kako to izgleda, a rekao sam šta može da se očekuje, ne treba očekivati od jednog zalivanja, Bog zna šta. Znači 3-4 zalivanja treba odraditi, a 3-4 zalivanja to već jako treba imati baš razloga za 3-4 zalivanja, pošto to nisu male pare. I što se tiče goriva i što se tiče nekog rada. Tako da to je to, ovim rečima se opraštam. U zadnje vrijeme slabo sam postavljao video, snimam, ali ne postavljam ništa, nemam vremena da editujem i da sredim i da postavim. Zbog ovakvih poslova ovo mi oduzima jako puno vremena, tako da nadam se da ćemo se češće vidjeti. Pozdrav!